Топ 5 најјаднија вица. Hoćeš to? Hoću samo da stavim ovaj edit sin da ga namestim. Топ 5 најјаднијih вицева. Како се зове? За зеца. За зеца, jedan. За Перицу, kad ideš u školu, koja škola? Urfa što Drugi priča. vic. Treći najjadni vic. Ko je treći najjadni vic? Nisu... Kako beše, da se svima na svetu produže noge. Zato što su visoke ljuljače. Da, taj je dobar! Ne, šta hoćeš ti? Hoću kraće noge. Zato što je mnogo visok. Da, za Michael Jacksona i... Ali da, taj je dobar, taj je dobar. Taj je stvari dobar vic. I koji beš još? Duh sa plavim okom. Duh sa plavim okom. Duh sa plavim okom mora da bude... To su vam 5 najjadnije vica. Vidimo se u sledeću epizodu. Okej, to je može.